Isto ja imam da kažem da naša draga Marina, dio naše ekipe, se danas javlja u jednom malo drugačijem smislu nego inače. Neće biti live, ali jesmo imali nešto jako interesantno za nas, to što je bila na koncertu grupe Elistina Negativ. I snimila je poprilično sladak prilog, evo kolege, gledamo Marinu u nekom malo drugačijem izdanju ili ti montiranom izdanju. Tako da režija, ako može, Marina prilog, da vidimo kako se ona provela. Dragi moji ljudi, dakle, već jako, jako dugo želimo da se napokon čitava ova situacija sa koronavirusom završi i da se nekako život našeg grada vrati u normalu. E, meni se čini da to zaista počinje i da se dešava. Naime, trenutno se nalazimo u Kombank dvorani gde se održava prvi veliki koncert u 2021. godini. Dakle, to je koncert grupe Negativ koja ovime obeležava 20 godina od postojanja benda. Ja sam neko ko je taj bend voleo zaista od samog početka i jako se večeras radujem što sam ovde i pokušat ću da vam prenesem deo ove atmosfere i kako je sve to zaista izgledalo. Dakle, izvođači su već spremni i izašli su na binu, tako da mi krećemo unutra da vidimo kako sve to izgleda. Pa hajmo! E sad, naravno, jako je bitno reći da se poštuju sve mere predostrožnosti, tako da ću ja pre samog ulaska na koncert, to jest, staviti, dakle, masku i bit ću ninja koji ide na koncert. Hajmo, ljudi! Dobro veče, hvala! Dobro veče svima! Yeah.
način da biram takve suprike kad hoću nekoga da osvetlim, samo kažem tamo i nema dalje. Ja se nadam da sam bar malo uspela da vam prenesem atmosferu sa ovog fantastičnog koncerta. Dakle, on i dalje traje, mi ćemo se vratiti još malo unutra da poslušamo šta negativ to ima za nas, ali mislim da po kadrovima koje ste imali prilike da vidite, ćete vidjeti zapravo kako je ovde bilo. Super je i sjajno je i neka samo ovako teče i neka nam se napokon vrate koncerti i da ponovo igramo, pevamo, uživamo i živimo kao što smo navikli. Ćao! Da, evo, veliki pozdrav i aplauz za negativ, definitivno lijepo, koncert, idemo jako. Pa će doći Ivana jednom prilikom kod nas, ja mislim, Munjo, hoćeš ti da je bravo, znači. Ivana. Meni je rekla da hoće da dođe, to je dovoljno, sad treba budem uporni samo. Ovo je lijepo viđe, stvarno, Mare, hvala ti puno na ovom prilogu, nešto drugačije od naše Marine, nije nam bila live snimila, je montirala. Ma, brate, ako se ona provela, mi ovdje pijemo kafice, sokove i... Nikako da izađemo iz zgrade. Nikako da izađemo iz zgrade, da? Naravno. Ostavit ćemo tebi da nam to organizuješ jednom određenom. Sad ću da kažem jednu tajnu da pitati Ivanu da li zna da će hteti da vam kaže ili je zaboravila. Nekadašnji menadžer Bonnie M-a. Za koju je pesmu Ivana snimala sa pokojnim Valdmarom? Sa Valdemarom Trujićem. Da. Da? Jeste. Koju pesmu i za koga? To da je pitati. Kad bude došla... Zapamtite ovo pitanje. Munjo, piši. Piši tamo, Munjo. To malo koji zna, da. Ivana je to snimila na početku karijera. Ja, pošto sam Biblije već ono... A čekaj, sa kojom grupom je Ivana prvo pevala? Ne, kod nas. Bez kaucije, čeli. Dobro, sa Vladimirom Stojićem, ekuve, kasnije. Da, ovo je bilo pre toga, zato što je Valdmar koji je uvozio, počeo da uvozi, radio muziku, počeo da uvozi ovo sa ovim... Mikijem. Mikijem? Mikijem? Pa znam ga, brate, znam Mikija, brate. E, i posle Valdmar poginuo u jagoru svojih roditelja, zapucao se u kamion u desnu traku. Jeste. Valdemar Trujić. Bio mnogo gotivan lik i jako talentovan. Vedak, brat. Ajde, pričat ćemo o tome. Ja pamtim samo jednu situaciju sa Ivanom. 96. godine. Znači, ja sam tada imao 15 godina. I snimio sam jednu pesmu. I za devojku, znaš, i u toj pesmi, ono, Vikler Sky, ono, prvi put snimio pevački vokal, ono, znaš, da otpeo kao jedan deo. I... nešto sa radija nekog, ono kao Ivana imala nekog jugića i kao ajde to odvezem kući, znaš, već nije bilo autobusa i to. I od Banovog brda do Lekinog brda, znači ona je samo premotavala kasetu i puštala iznova, znaš, i meni to ostalo, znači do kraja života, razumeš, kad je ona tada kao ono tapnula 11, razumeš, i jedan od najjačih vokala kad je ona meni takvu reakciju dala na moju pesmu, znaš, dok sam bio ono klinac, znaš. Da, značilo ti je. With All My Love se zove pesma, znaš, i to je bilo ludilo. Posle smo otišli, pozvala me i Aleksandra Kovač da objavimo tu pesmu na kompilaciji za Rumunu.
ja kao odbijem, znaš, kao ja rekao, kao ne dam ti pesmu, znaš, kao za, znaš, kao fazonu. A dobro, brate, to je bio taj trip u mojej glavi klinački, ono, kao ne dam ti pesmu, kao pesma je poklon. Znaš, kao nije na prodaju, kao u smislu da se, da neko bilo ko zarađuje od te pesme, kao jer je, znaš, za devojku. I onda tako tu, kao bila neka situacija, mislim, nismo daleko da smo u lošim odnosima, nego, nego nismo nikakvim, ako bude mogla dođe u Jonovu emisiju. A,